Gospodine Aleksiću, sve je za nama. Što je moglo se uradi, urađeno je. Što je moglo se popravi, popravljeno je. Dakle, u subotu startuje prvenstvo. Naše očekivanja su, makar ako ne drugo, da su omogući da se igra pošten futbal, a sve ostalo kako bude. Nas interesuje da li su vaši momci, videli smo i današnji trening, spremni, kakva je atmosfera i radnički Svilajnac je uvek bio neugodan rival. Neugodan svakako. Mislim da mi praktično nekog boljeg rivala nećemo ni imati, odnosno nekog koji nije takav. Pogotovo što u samom startu ova ekipa Radničkog iz Svilajnca je mala nepoznata za nas, jer nismo imali prilike da vidimo mnogo igrača koje su oni promenili, kako su ukomponovali, vidjet ćemo. Međutim, mi imamo ono što imamo. Mlad tim, rekao sam, taj mlad tim jeste željan dokazivanja, jeste da ima neku novu energiju koja Radničkom treba. Međutim, treba imati strpljenja i razumevanja da, iako čak stvari ne budu krenule onako kako treba, dugo je prvenstvo, bit će tu i ovakvih i onakvih utakmica. Mi imamo svoj cilj, do tog cilja je teško sa bilo kojom ekipom doći sa svim pobedama. Mi ćemo na svakoj utakmici tražiti pobedu, koliko ćemo puta pobediti, to je već pitanje da se vidi, to se već pitaju i protivnici naši. Međutim, nadam se da ćemo dobro otvoriti ovo prvenstvo, jer to bi stvarno bio veliki korak i u tom slučaju bi već naše ambicije postale mnogo, mnogo realnije. Uvijek je problem ta prva utakmica, jer se malo zna o rivalu. Jeste uspeli nešto prikupiti? Iz nekih podataka, rekao sam, nova ekipa, oni su čak nekih 20 igrača novih probali, imali. Kako je sve to ukomponovano, vidjet ćemo. I dalje su tamo iskusni Đokić, oko koga se vrti sve. Ostali su bez jednog špica koji je u prošloj sezoni igrao. Međutim, uvek neugodan rival, pogotovo na terenu u Svilajncu. I Radnički, koliko ima dobrih iskustava sa njima, toliko ima i loših. Nadam se da ćemo mi nastaviti sa dobrim iskustvima. Vi ste trener koji će biti upisan u istoriju Radničkog, makar u poslednjih, recimo, 20 godina, da je u vašem mandatu, da tako kažem, dovedeno najmanje igrača. Stigli su Ivanov i Gajić, relativno nepoznati, vratio se Željko Dimitrov i evo danas je prvi put na treningu najpoznatije ime, Bojan Stamenković, a sa druge strane uveli ste veliki broj mladih igrača, tako da može se desiti, recimo, da među starterima bude više tih takozvanih bonus igrača. Mi smo neke utakmice odigrali sa 4 bonus igrača, tako će verovatno biti u subotu 3 najmanje, 2 nam je obaveza, ali čim imate 3 bonuse, znači da su to igrači koji potpuno zaslužuju mesto u timu i igrači koji će imati oscilacije. Ne može mladi igrač da bude toliko stabilan za celo prvenstvo. Ja samo želim malo razumevanja za njih, jer vidjet će se na kraju da je ovo dobro i za njih i za Radnički. Nemanja Ivanov ima pravo da igra, Milan Gajić i Bojan Stanković i Bojan Stamenković još uvek nemaju, Željko Dimitrov takođe ima pravo. Ima pravo, oni će startovati i Nemanja Ivanov i Željko Dimitrov. Nisam siguran da ćemo čak Gajića i Stamenkovića imati i za drugo kolo, međutim i ono treće će nam biti vrlo važno, a za tad je sigurno da imamo i njih. I tu možemo još da očekujemo, možda još ono o čemu pričam već neko vreme, o povećanju konkurencije na mestu spoljnih bekova. I tu smo na pragu da rešimo situaciju, vidjet ćemo već posle ovog prvog kola, tako da bismo onda imali kompletan tim i upravo i mladost i iskustvo na svim onim mestima, da ovim mladim igračima bude mnogo lakše. Bojan Stamenković, iskusan fudbaler, bio u mnogim timovima, bit će značajno pojačanje. Svakako značajno pojačanje i u igračkom smislu i u smislu energije koja nam je potrebna da bismo ovo prvenstvo izgurali. On je to, pokazuje tu energiju već na prvom treningu. Igrač koji želi da Radnički konačno uđe u drugu ligu. On je već pokazao prošle sezone da zna u toj ekipi Moravca iz Mrštana, da zna kako se to radi i bit će nam svakako u svakom smislu značajan.